Ok, čujemo se. Red je da počnemo sa snimanjem. Gde smo sada? Dakle, prošli čas je bio outliner. Bio je nešto što nije osnovna tema ovog predmeta, a to je nelinarna dinamika i haos. Ja mislim da je obrazovanje ne elektroinženjera, nego bilo kog inženjera ili bilo kog, dobro, fizičari to uče by default, ali nekog hemičara, mislim da je on uče by default, da ne znate ništa o haosu i o tome da postoje deterministički sistemi koji se ponašaju vrlo nalik stohastičkim sistemima, ozbiljan nedostatak u obrazovanju. Zato sam ja ispričao, potrošio sam jedan čas da vas uvedem u nelinarnu dinamiku i to uvođenje u nelinarnu dinamiku je bilo preko logistic mapping, preko, to se zove, ja nemam pojma kako, logističko preslikavanje, dakle logistička kriva koja vam se bavila populacionom biologijom, dakle kolika će populacija neke vrste biti na nekom ekosistemu koji je kako tako zatvoren i jednostavan model koji je proizveo beskonačno komplikovanu dinamiku. Origin, poreklo svega toga je bilo još ranije, kod Edwarda Lorenza 61. godine, dakle 76. godine je počelo ozbiljno istraživanje logistic mappinga, to the best of my knowledge, sa Robertom Mayom, a 76. dakle 1976. ne pričam nešto od pre tri veka, kako je to uobičajeno kod nas na fakultetu, a 61. godine, pre nego što sam se ja rodio, to ozbiljno pre nego što sam se ja rodio, je Edward Lorenz sa prvim digitalnim računarima koji su bili više nalik kalkulatorima ustanovio da je klima praktično nepredvidiva. Odnosno, ne klima, klima je nešto što je neka srednja vrednost koja je vrlo predvidiva, nego vremenska prognoza on the long run, dakle dugoročna vremenska prognoza, kako bi se to danas zvalo tačno. Dakle, to što će neko da predvidi šta će nekog konkretnog dana za 6 meseci da bude, to je jako teško predvideti, odnosno to je pure luck, dakle to je čisto nagađanje. Ok. Kakve to veze imalo sa energetskom elektronikom? Evo je veza. I ta veza je vezana za energetsku elektroniku dva za predavanja koja su se tada odvijala pre korone u sali 55 i tu je bio u prvom redu jedan student koji je kasnije otišao za Madrid, Uroš Borović, koji postavio jedno pitanje. Onda sam ja to pitanje kojim ćemo se baviti sada, taj sada pravi, doktoriraju u Madridu, pravi njujorški metro između ostaloga, nedavno je bio u Indiji gde je pravio vozove i slične stvari. Dakle, u svakom slučaju, long story, on je postavio jedno pitanje koje nas je odvelo na potpuno drugu stranu i ja ću sada malo da se pozabavim time, jednim master radom, jednim mogućim doktoratom i još nekim stvarima koje će iz toga biti objavljene. Zašto to radim? Zato što su ovo master studije, pa onda treba da vidite i kako izgleda master rad, treba da naučite i da prezentujete neki rad na konferenciji, pa ću ja da vam pokažem jednu prezentaciju sa konferencije. Ok, back to work. Šta nas sad interesuje? Sjećate se buck konvertora, sjećate se, current mode kontrola i to peak limiting current mode kontrola, evo ovako, peak limiting current mode control, buck i evo ga početak. Dakle, imam buck konvertor, merim struju, imam current mode control loop, imam driver i ovde zadajem struju. Ok, to je sve. Ovo IL, srednja vrednost, treba da bude isto što i out na kraju, inače nećemo da uđemo u ustaljeno stanje. Dakle, ovo baš da se pogodi, da upadne ikada u ravnotežu, zahteva da je IL srednje, ali ono apsolutno identično i out, što naravno nikad neće da se desi. Tu će uvek da postoji nekakva parazitna otpornost ili tako nešto koje će malo da to stabiliše, ali u svakom slučaju ono što nam je bitno to je ovaj model. I hoću da istražim taj model, hoću da vidim kako se on ponaša i hoću malo da ga proučim. Ok. Sećate se načina koji ću vam malo kasnije pokazati, koji kažu, ok, ja to uzmem u srednjim, kažem da mi više upravljačka promenljiva nije duty ratio, zato što u discontinuous conduction modu izgleda situacija ovako. Ovo je IL, ovo je vreme T. Ovde će da bude TS, ovako, prilike neka izgleda, ovde neka bude DTS, ovde će da bude D plus D2TS, ovde je zagradu, ovde će da bude 0, ovde je naša kontrolna promenljiva i maksimalno. Kada dođem do i maksimalno, ja ugasim prekidač, posle toga se prazni kroz diodu, dakle ovde je bio interval kada je vodio prekidač, ovde je interval kada vodi dioda, ovde će biti interval kada ne vodi ništa. Evo ga. I to je to, i to se periodično pozna. Dakle, what's the point?
Point je da više meni nije upravljačka promjenjiva D, dakle da duty ratio mi više nije upravljačka promjenjiva, nego sam prebacio upravljačku promjenjivu na IN, na maksimalnu struju, to je ovo. Dakle, to je upravljačka promjenjiva. I kada dostigne vrednost koja je ovdje označena, ja isključujem prekidač, na taj način sam odredio koliko je D. Ok, ovo je ustavljeno stanje, zato je capital D, ovo znači da vodi prekidač, ovo znači da vodi dioda, nema veze sa ovim duty ratio, a ovo znači da ne vodi ništa X. To ćemo malo kasnije da se zabavljamo sa time i vidjet ćete šta će se desiti. I posle izvođenja koje je već pričano na ovom predmetu, došli smo do dv out hat, to dt je jednako a1 v out hat, plus a2 v in hat, plus a3 i out hat, plus a4 i in hat. Ok, slušaj. Šta je ovo? V in hat, poremeće. Šta je ovo? a3 i out hat, poremeće, promjena. Dakle, promjena izlaza struje. Šta je ovo? a4, to je in hat, to je promjena upravljačke promjenjive. Ok. Šta je ono što nama utiče na stabilnost? Sjećate se priče oko stabilnosti. Dx vektor po dt je jednako ax vektor plus bu vektor. Šta vam je u vektor? U vektor će biti v in hat i out hat i am A šta će biti vaš x vektor? Vaš x vektor će biti samo jedna promenljiva, a to je v out hat. Zato što je ovo sistem prvog reda. I sad, da bi ovo bilo stabilno, šta mora da bude? Mora za stabilnost da a1 bude manje od 0. Čekaj, guravim to, pošto sam sad ovo napisao dole suviše blisko. Dakle, da bi bilo cela stvar stabilna, dakle, kolika vam je A matrica? A matrica je jednaka samo A1. Eigenvalues, sobstvene vrednosti te matrice, treba da budu negativne. Dakle, što treba da bude? Znači, S minus A1 treba da bude manje od... Znači, ovako sam... S minus... Nikad mi nije palo na pamet da će da mi se desi da treba da računam determinantu prvog reda. Dakle, S i minus A. Šta bi bilo S i minus A? To bi bilo S minus A1, je li tako? I sad od toga treba naći determinantu. To je verovatno samo S minus A1 i to treba da bude manje od nule. Ali šta to znači? To znači da je S manje od A1, s obzirom. Neću sada da istražujem ovo, to ću da istražim, pa ću da vam verovatno na nekom sledećem času kažem. Jer mi nije palo na pamet da imam takav singularni slučaj da mi je determinanta prvog reda, ali pojete da A1 mora da bude negativno. Zašto A1 mora da bude negativno? Heuristika vam to kaže. Dakle, ako je Vout pozitivno, to treba da dovede do smanjenja Vout, da bi bilo stabilno. S i minus A, determinanta, dobro. To će biti S minus A, samo sekund da vidim to. To znači S minus A1, to znači da to treba da bude realni deo, to treba da bude manje od nula, dakle to treba da bude manje od nula. Samo sekund. S minus A1 treba da bude manje od nula, znači S treba da bude manje od A1, ne, to nije ono što meni treba. Dakle, meni treba... Ne, sad sam shvatio gde je greška. Dakle, šta kaže pitanje stabilnosti? Determinanta od SI minus A vam daje karakteristični polinom P od S. Taj karakteristični polinom P od S treba da ima sve korene koji su u levoj kompleksnoj poluradi. Dakle, šta ću imati kao karakteristični polinom? S minus A1, dakle to je moj karakteristični polinom i hoću da nađem njegovo rešenje, to je jednako 0. Ok, dakle koliko je S? S je jednako A1. Da bi to bilo, dakle nema sledećeg časa na kome ću objasniti, da bi to bilo stabilno, A1 mora da bude manje 0. Soli 2. Dakle, malo sam umoran večeras kad snimam, a moram da snimam kada padne mrak, zato što inače ćete da gledate Odsja i Bulevara u ovim tablama. Dakle, A1 mora da bude manje 0. Ovo zapamtite, šta je ono što je gde sam se zbunio i kako sam se izvukao? Dakle, za stabilnost A1 da je manje od 0, ja sam to odmah heuristički video. Dakle, ovo raste, ono pada, sećate se sa osnovom analogne elektronike, taj način razumanja. I on kod jednostavnih sistema koji su prvog reda pada. Hteo sam to da generalizujem. Hteo sam prvo da vam pokažem da ovo V in hat, I out hat, I am hat možete sve da držite na 0.
Dakle, možete veštački da kažete VM neću da menjam, IAUT neću da menjam, IM neću da menjam. Ok, hoću da vidim da li je stabilno, to je to. Pitanje stabilnosti, kako ste videli ranije, je vezano samo za sistemsku matricu A. Dakle, kad imate linearan sistem koji je opisan sistemom jednačajnog stanja, dx po dt jednako ax plus bu, tada vam je matrica A jedino što vam određuje stabilnost. Matrica A određuje stabilnost tako što sobstvene vrednosti matrice A moraju da budu u levoj kompleksnoj poluravni, ovaj kontinuarni sistem. Kod diskretnih sistema moraju da budu u jediničnom krugu. Ok, šta su sobstvene vrednosti? To je SI minus A i to je nekakav polinom P od S. I tu sam ja zastao jer sam hteo da nešto zbuđim, a nisam pripremio to unapred, nije bilo planirano da ću to da vam pričam. Ok, SI minus A, šta je to? S minus A 1, zato što mi je matrica A, matrica A, matrica A, jesam napisao negde matricu A, nisam, matrica A mi se sastoji samo iz A 1, ok? I S minus A je jednako 0. Koliko je S? S je A 1. To S je sobstvena vrednost, dakle ovo je koren karakterističnog polinoma P od S, dakle ovo ovde je P od S. P od S. I onda je koren tog polinoma karakterističnog A 1. Taj koren mora da bude u levoj kompleksnoj poluravni. Ne interesuje mi ništa kompleksno, zato što ovo je jednodimenzivni sistem, dakle sve što se događa, događa se na realnoj osi, nema nikakvih konjugovano-kompleksnih parova, zato što nema konjugovano-kompleksnih polova, jer ima samo jedan pol. Dakle, the only choice je da je na realnoj osi, onda je S jednako A1. Da bi to bilo negativno, da bi bilo u levoj kompleksnoj poluravni, A1 mora da bude manje 0. Ovo je komplikovano objašnjenje sa nešto što je krajnje očigledno. A to krajnje očigledno kaže, ako Vout bude pozitivno, Vout hat pozitivno, ako mi poremećaj je pozitivno, ako mi on dalje povećava Vout, ja sam u problemu, dakle, to će da odleti u plus beskonačnosti. Ako je Vout hat negativno, A1 pozitivno, to znači da će propad napona odleti skroz dole i polomi prst. Dobro, nisam polomio prst. Dakle, pojent je da će to da sleti dole, naglo. I to ćemo upravo da gledamo sada na nekim simulacijama koje ću vam prikazati. Ok, so, ovo smo sada resolve, dakle, pojent je u ovom parametru A1. Ok, ja sam to pričao nekada davno na nekoj energetskoj elektronici 2 i tada sam vrteo jednačine koje će sada da budu na ekranu i na ekranu prvi PDF je linearizan model. Šta je ovo? Current control, non-linear dynamic model, evo ga ovde, kako zavisi za bak od IM vaša izlazna struja, ona struja koja ide prema potrošaču, prema kondenzatoru i loadu, čekajte samo da vam onda pokažem šta je to i cel, evo to ovo, što ide prema potrošaču, potrošač je ovo, prema kondenzatoru i prema, pardon, nije samo i ovo potrošač, potrošač je i G. Ja sam i ovo G dodao da bi generalizovao celu struju i kad zadate IM hat, ne možete nikada identično da pogodite po srednjoj vrednosti i out. I zbog toga morate da imate neko G koje će malo da stabiliše celu stvar, malo da apsorbuje tu variaciju. Dakle, ja sam na taj način generalno to postavio i dobijete načine posle Vx maksime, koje kažu sledeći, linearizovan model dv out hat po dt je a1 v out hat plus a2v i ovo su poremeće, te poremeće sam izbacio iz priče i dobijem koliko je a1. I evo, 2 FSL plus 2 C i tako dalje, tako dalje. Međutim, šta je ovo? Vin pozitivno, V out na kvadrat pozitivno, FSL pozitivno, 2 C pozitivno, Vin minus V out na kvadrat sigurno pozitivno, IM na kvadrat pozitivno, G kroz C, G neka mi bude jednako nuli, tako sam nacrtao kod vas na tabli, a bilo koje G će samo da pomogne da to A1 bude negativno. Dakle, bilo koja pozitivna provodnost mi samo stabiliše sistem, spušta mi tu vrednost koju imam by default. Ja ovo cancel out, dakle ovo G kroz C sam izbacio napolje i ostane 2 V out minus V in. I tu uoči Uroš Borović, kaže ček, ček, polako. A to znači da bi ovo bilo negativno, V out mora da bude 2 V out minus V in. Dakle, videli ste jednačinu, čekajte da se ja vratim sada na napred. Kaže ovako, 2 V out minus V in. Dakle, 2 V out minus V in mora da bude manje od nule, što će reći da V out mora da bude manje od jedne polovine V in. I sad, šta se desi ako to nije tako? U tom trenutku, ja nisam znao odgovor i to sam šutnuo out, ali sam stavio da to istražim.
To inače je pisalo, što ja da sam propustio, kod Boba i Maxa u knjizi, o čemu sam vam pričao kad sam pričao iz Continuous Conduction Mode, samo što je granica ne jedna polovina vein, nego dve trećine vein, zato što oni podrazumevaju otpornik kao potrošač, a ne i out, što je isto jedna tema koja je razrešena u nekoj kafani u Novom Sadu, kad smo Cale Prodić, profesor energetske elektronike u Torontu, Dragan Maksimović, moj advisor, profesor energetske u Boulderu u Koloradu, i ja sedeli i baš smo pričali o tome, i onda po nekim salvetama je bilo pisanje, i rezultat tog pisanja po salvetama je da je problem nastao, razlika u našim shvatanjima, zato što su Bob i Maxa podrazumevali otpornik, a ja sam podrazumevao strujni izvor, pošto mi on je jednostavniji za račun. Ok, i gde smo sada? Šta se događa ako je ovo nestane? I to je pitanje koje je Uroš postavio, koje nismo odgovorili do ko nije otišao na doktorat u Madrid. Dakle, to je pitanje koje sada razrešava. E dobro, pošto sam dao uvod, rezultat je bio, Uroš je otišao, Marija je bila tu i radila je master rad, i rezultat tog master rada je ovo. Dakle, efekt. Jedan master rad je rezultirao radom na konferenciji u Novom Sadu, koja je bila, to ću da nađem posla pa ću vam reći, da to neke 2017. Rad je ovaj i prezentacija je originalna. Prezentacija nije izmišljena, to je prezentacija koja je bila na toj konferenciji. E sad, kako stvari funkcionišu za konferencije? Vi prijavite rad koji planirate da prezentujete i to napravite neki extended abstract koji se zove digest. Dakle, vi treba napišete recimo 6 strana teksta, vi napišete 2 strane teksta šta ćete da pišete, oni kažu hoćemo, nećemo, vi to primite, oni to prime i onda vi uzmete i napišete rad. Vi napišete rad, a deadline za taj rad je nekoliko meseci pre same konferencije. Umeđu vremenu, za tih par meseci, vi radite i dalje na tome i nadobijete nove rezultate. I onda u prezentaciji ovde su prikazani novi rezultati koji se ne nalaze u samom radu. Šta je ovde pojenta? Ovde je pojenta da smo tada imali sreće da taj rad nije bio, da još uvek ta konferencija u Novom Sadu energetska elektronika nije bila u IEEE bazi, pa imamo copyright release, dakle, niko nas neće juriti zakonski da to, što smo to okačeni na web, imate ceo rad okačen na webu. Imate celu prezentaciju okačenu na webu kod mene i imate na sajtu o digestu, handout za ovu prezentaciju, dakle, ako ćete da došli, to te nešto ne, nije to potrebno, ali mi se god zapomno. Da pojete, ajde sad to da vam pokažem. Evo nas ovdje. Beleške za predavanja kaže nelinearna dinamika kod konvertora sa programiranjem rad broj 1. To je rad. Dakle, sam rad možete da vidite. Dakle, evo kad je to bilo. Ups. Bože, kako ide vreme. Ja spomenuh 17. ili 19. kad ono 13. Dakle, još malo pa 10 godina. Dakle, to je bilo 2013. Događalo se od 30. oktobra do 1. novembra 2013. i tu je ceo rad. Taj rad sadrži samo deo priče, a ostatak priče će biti ispričan u prezentaciji, zato što se to događalo u nekom oktobru, novembru, a u nekom maju, junu je trebalo poslati rad. Naravno, mi smo kasnije sa tim radom na dužu potreku, kako to obično bilo. I danas, efekt počinje prezentacija. I tu prezentaciju, malo smo probili rok sa prezentacijom, kaže stability issues, to je sad problem da pričam na srpskom, a slajdovi su na engleskom, problemi stabilnosti u pit limiting current not controlled by converter. Ok? I imamo nas. Marija je masterirala na tome. Kaže, prvo, uvod. Šta znači uvod? Morate da kažete šta radite i zašto to radite. Pit limiting current not controlled je tema. To je poznata stvar od 1978. godine. Dakle, nije pretprošli vek, ali jeste prošli vek. Simple switching control method for changes in changes power converter into a current source. Changes power converter into a current source. To je algebarska degeneracija. Kalen u konvertoru se pretvara u strujni izvor. Ok. I to je to. I to je bilo 78. publikovano. To je mnogo puta smo se vraćali na istraživanje toga, revisiti, dakle, mnogo puta ne na istraživanje, nego na dojavu toga,
Na primjer, neki rad koji je u referencijama kod 6, ili 2011. 7, jesam li ja to pokazao da te rad je ovdje, referencije, to je ono što se pozivate, te referencije se nalaze ovdje. U njih ima izuzetno, a, to je ovo Suntio. Dakle, ovdje je Vistar, nije Sunito, nego Suntio. Analysis and modeling of peak current pot control, on je dugo se bavio time, Phoenix 1, koga znam, a ima i ovaj Funk koji je 2011. bavio se time. Dakle, to je bilo next to neverovatno da se neko još uvijek bavi tom temom, međutim, mi smo htjeli discernimo se u Grenovinu i tako je bilo. Postoje se pitanje, still something to say, dakle, mislim, kada ljudi toliko godina istražuju tu temu, je ostalo još nešto da se istraži. I, ajde, continuous conduction mode imamo, discontinuous conduction mode imamo, stabilnost imamo, za duty ratio koje je veće od 0.5, vi ako imate continuous conduction mode, očekujete haos. Međutim, u discontinuous conduction modu vi ne očekujete nikakav problem sa haosom. Zato što vam se u svakom switching cycle resetuje struja kalemu na nulu. Prema tome, u discontinuous conduction modu vi apsolutno ne očekujete nikakvu pojavu haosa i očekujete da je sve mirno i stabilno, da nikakvih problema ne. Sad ćemo vas razočarati i pokazat ćemo vas da vam da problema ne. I kako, ispričat ću vam priču kako je do toga došlo. Naravno, poznate stvari i artificial ramp, o čemu sam ja pričao, kako se to stabiliše. Unitrot pravi čipove za to, mi te čipove koristimo svakodnevno, u svim konsultantskim postavima, da li stavim rampu, da li ne stavim rampu, kako je karet mod kontrola, dakle, to su sve standardne stvari. I namjena ovog rada, dakle, kao što sam rekao, šta je uvod, zašto nešto radite i šta je cilj, dakle, šta je bilo pre vas i zašto nešto ovdje istražujete. Dakle, purpose of this paper is to clarify the issues. Dakle, da raščistimo neka sporna pitanja, a ta sporna pitanja su mučila i mene do trenutka kada smo počeli da radimo i da razrešavamo pitanje studenta Miloša Borovića postavljeno na energetskoj elektronici 2 negde pre te 2013. godine, gde je njega interesovalo, a šta se desi kada je to nestavljeno? A šta se desi kada je to nestavljeno? E, sad ćemo vidjeti šta se desi kada je to nestavljeno. And this presentation contains more than the paper does. Zašto je ovo publikovano? Zato što je postojala i postoji još uvijek jedna grupa koja je, tako reći, konkurencka, možda taj titrijal doktorega sada, dakle, koji su istraživali to, a onda sam ja htio da prikažem rezultate koje smo dobili umeđu vremena, kad je poslat rad, kad ne može više tek da se promeni, neke nove rezultate, i onda, da bi pokazali da je to naše, ja sam odmah napravio da je prezentacija javno dostupna, to smo mi rekli, to smo mi našli. Dakle, jedan master rad, jedan konferencijski rad. E sad, čime se bavimo? The circuit, constant current load. Dakle, constant current load, to je razlika u odnosu na Bob i Maxu. Dakle, ovde je opterećenje konstantnom strujom, običan bar konvertino biti. I sad kaže the waveform, DCM assumed. Dakle, discontinuous conduction mode je pretpostavljen, idemo do IR, posle toga isključujemo prekidač, zakucamo se u nulu, pošto je pretpostavljen discontinuous conduction mode, i ostajemo u nuli do TS. Frekvencija prekidačka je jasna i dobijem da je IL srednje, matematika to kaže, F is normal something, jednače. Okay. Ona može da se normalizuje i bit će kasnije normalizovan. Kaže decoupling, switching set. Okay. Šta je decoupling i šta je switching set? Decoupling kaže linear ripple approximation. Ja ripple na kondenzatoru napona ću namerno da držim da bude nizak. Zašto? Zato što meni ne treba talasa s napon realno. Ja ću da stavim ljud kondenzator ovdje. Prema tome, u naponu kalema dominantna promjena je uključio sam prekidač i isključio sam prekidač. Ovo što se malo barira napon na kondenzator, solid one, da će da bude smešno, da će da bude u milivolti odnosno na volti, da će da bude 1000 puta manje. Prema tome, nema što da mislim. I onda ja modifikujem kolo, jer kolo prvog reda. Dakle, nema više kondenzatora, on je zamijenjen algebraskom degeneracijom sa vrećom. Ja ću također da pretpostavim da taj V-out iz nekog razloga ja držim konstantnim, zato što mogu da radim regulaciju ili šta god. Dakle, znam koliko je V-out i sad samo gledam šta se događa sa strujom kalema i sa kalemom kada klikćem za različite IM-ove prekidače. Okay. Ovo je kolo koje je korišćeno da se nacrta, odnosno da se odredi IL i da se izračuna koliko je IL srednje. Okay. V-out je pretpostavljen konstantnim
oko u okviru jednog perioda prekida impulsa. Što je sa svim ok pretpostavka, jer ćete uvijek da zalavite ljud kondenzator. Nećete da stavite ovde E kondenzator, nego ćete da stavite D kondenzator koji drži u okviru jedne periode prekidanja konstantno napad. Dakle, vi ga izračunate da bude tako, dakle nećete bilo što da stavite. Ok. Helmich model, uzmemo u srednji reaktor, i šta u srednji? Dakle, linarni elementi, setite se energijske elektronike jedan u početku ovog kursa, ostaje linarni elementi ostaje. Nelinarni elementi se menjaju. I S je zamenjen strujnim izvorom je srednja. Dioda je zamenjena S, prekidač je zamenjen strujnim izvorom, dioda je zamenjena strujnim izvorom. Te dve struje se moraju sabrati na IL srednje, a ovde je predstavljen BL srednje, srednje vrednost napona na kao. On inače ne znači ništa. Zato što će ova struja IL srednje biti takva kakva je ako znate I, D i S bez obzira na ovo. Međutim, ovo VL srednje znači da možete da dobijete kolika je srednja vrednost napona na diodi, ako to nešto znači u svemiru obično. Ne znači i kolika je srednja vrednost napona na diodi, znači što znači. Ok, sledeća stvar je, čekaj, ide srednje, I je srednje, znam koliko je IL srednje. Ako znam IL srednje, izbacim ceo ovaj deo kola i dobijem ovo. IL srednje, IC srednje, to je najjednostavniji model koji možete se zamisliti i zato smo počeli od buck konvertora. Zato što imate strujni izvor koji upucava struju i strujni izvor koji troši struju. I vaše jednačina stanje je C dBA od srednje kod DT je jednako I od srednje minus I od srednje i ne može biti jednostavnije. A IL srednje je dato pre tri slajda. Dakle, to je neka nelinarna funkcija, nešto, neki ružan izraz. I ovako, nakon već ja ručno da radim, to će vijek s maksimum uvjeti. Ok? I to je to. I ovde počinje naša priča. Šta kaže naša priča? Ajde uradim averaging, ja uzmem averaging, kažem C, D, V od srednje po DT jednako i zamenim. Evo je struja koju punim kondenzator, evo je struja koju praznim kondenzator. I sad, overlay notation je konzistent, da li je konzistent ili nije konzistent, neću se baviti sad mnogo time, tako šta je uzređeno, šta je neuzređeno, na kraju ćemo da izbacimo sve te srednje vrednosti. Ono što meni interesuje je da nađem gde su fiksne tačke, odnosno ustavljene stanje. Dakle, inače, ovo da, to ne je. U principu, postoji jedna stvar koja se pre doktorata radi, to se zove prilim. To je inače instant death. Dakle, to mi je ispit gde položite u jednom danu celu matematiku, u drugom danu celu elektrotehniku. Meni je energetičar respektivo transformatora, da je to energetičar. A matematika manje više bila sa svim solidom, pa što je onako jedan lep refresher cenu matematike. E, u toj matematici se uče diferencijalne jednačine i to ne kao što se što nas uče. I onda se uče više dimenzijalne jednačine i onda ako su one nelinarne, oni imaju fiksne tačke, pa se ukoline fiksne tačke linearizuju, pa se nađe eigenvalues, pa možete da imate atraktor, repeler i saddle point, duga priča, dakle nešto o tome ću možda da vam pričam kasnije. E sad, kako se dobiju fiksne tačke? Šta je fiksna tačka? Kad nema promene. Nema promene kad je d po dt jednako 0. Kad je dv od srednje po dt jednako 0 i dobio fiksnu tačku. I stavio da je ovdje 0. Šta mi ostaje s desne strane? Nešto. To nešto prebacim i ja od moje strane. Izmnožim, dobijem kvadratne tačke. Problem, dobijem dva rješenja. Dve fiksne tačke. E, vidite, overline notation consistent, definitely not consistent, overline notation drop. Dakle, ja sam sad izbacio ove srednje vrednosti gore, dakle, znam da pričam samo o srednjim vrednostima i neću više da se smaram sa označavanjem da su u pitanju srednje vrednosti. I dobijem dva rješenja. Dakle, kad stavite do ovog desnog, levo, pardon, jednako nulim, desna strana i ja otpređem na ovu stranu, izmnožite s ovim, dobijete kvadratni način, evo ga rješenje kvadratni način, je ružno, odvrtno, sve to znam, to kad normalizujete dobije se mnogo lepše, vidjet ćete kasnije, ali dva rješenja. I nije dobra praksa da dobijete dva rješenja kada treba jedno. Dakle, ok, važno. Ja sam napravio konvertor, uključim taj konvertor, koliki izlazni napon, i sad imate inženjera pripravnika koji kaže, ja dobijem dva rješenja, jedno je 11 volti, a jedno je 3 volti. Mi pristavljamo da će polako 11 ili 3, tako meni treba ono što će da bude, koje je rešenje. I sad moramo da odbacimo jedno ta dva rešenja. I sad, evo ga primjer, B im neka bude 12 volti, neka FS bude 100 kHz, to je ono što možemo da napravimo časkom, 36 mikrohendrija neka bude L, zato što smo takav imali, IM neka bude pola ampera, IL neka bude 0,2 ampera i C neka bude 200 mikrofarada. Ok, sve smo pokrili sve elemente, dobijemo da je IL srednje
i iz IEL srednje na pivalu dobijemo atmosfera i što dobijemo? Dobijemo dve dizne tačke. Dakle, rešavanje kvadratne načine po D out dobijemo, dakle, zamenite D ovde 0,2 ampera. Dakle, 0,2 ampera uskoče gore, rešite kvadratnu načinu i dobijete, da ne rešavam sad to, mislim, to je potpuno trivialno, to je dakle, čista glupost, dobijete dva rešenja. Ako ne verujete, proverite, a ako verujete, takođe proverite, pojedinite se malo sa tim da prođete iz ruke. Namerno napravljeno tako primer, 3 volta i 9 volta. I sad, zamislite situaciju da ste vi nekakav ima ko ste poslali od agrar menadžera i postavite pitanje, a koliko će izlazi napravno ti bude, kaže 3 volta ili 9 volta i nemam pojma. Pa mislim, šta će biti do 3 ili 9 volta. Ajde da vidimo šta će biti. Ajde da vidimo šta su fiksne tačke i kako izgledaju fiksne tačke. Ovo plavo je zona kada se nalazite za dati konvertor u diskontinuistu dačnu vodu. Ovde nisu normalizovane vrednosti, ovde su actual vrednosti. 0,2 ampera, 200 mA je struja potrošnja. V out je između 0 i 12 V svakako, to je bak konvertor. Nema ništa što može da napumpa napor preko 12 V. Nema neki kalem koji puni pa će da ispali tu energiju kasnije na neki kondenzator. Na neki kondenzator koji će da prebaci napor. Nema šanse da punite kalem koji je vezan jednim krajem za kondenzator na struju koja će da podigne napor kondenzatora preko ulaznog napora. Ok. I sad, iz prekidena zelena linija je kontinuus kodačni volt, tu je linearna veza. Ako se sjećate toga, to je vrlo česta tema iz ispita iz energetske elektronike i ovo je kvadratna veza koju imate u diskontinuus kodačni volt. Dve fiksne tačke od ovoga. E sad pogledajte ovu fiksnu tačku ovdje. Ako se nalazim sa naponom malo ispod, je tako, meni plava struja, a to je struja koju dopunjavam kondenzator, je veća od struje koju praznim i ja ću da se upucam u fiksnu tačku. Ako se nalazi malo kurs iznad 3 V, tada će da mi struja kojom praznim kondenzator, po kojom punim kondenzator, da bude manja nego struja kojom praznim kondenzator, da će da se vrati u fiksnu tačku. Međutim, problem nastaje ovdje. 9 V, ako malo preskočite 9 V, vama struja kojom punite kondenzator bude veća od struje kojom praznite kondenzator. Zbog čega napon na kondenzatoru još malo poraste? Zbog čega struja koju punite kondenzator postane još veća? Zbog čega još više poraste? I ovo će ovde po ovom ovde što je prikazano na plus beskonačnost. S druge strane, ako se nalazite ispod 9 V, onda imate struju punjenja koja je manja struja pražnjenja. Prema tome, napon još padne. Struja punjenja manja struja pražnjenja je super. Ups, zakucit ćete se ovdje. Dakle, očigledno, ovih 9 volti vam razdvaja dva bazena trakcije. Basins of attraction. Kako se to prevodi na srpski pojmenje? Dve zone, to se zove u geografiji vododelnica. Uvaženi pomozi. U Koloradu, kod mene u Boulderu, je bio Continental Divide. Šta je Continental Divide? Od te neke linije tamo, sve se slivao u Pacifik, a sa te linije na istok sve se slivao u Atlantik. E, to je bio Continental Divide. Dakle, ovo je neka sorta Continental Divide, ovo je neka vododelnica. Dakle, ako se nalazite sa početnim uslovom ovde, zakucat ćete se u ovu tačku. Ako se nalazite ovde, teorijski po ovome odletit ćete u beskonačnost, ono što mi znamo da nećete odletiti u beskonačnost, a to što mi znamo da nećete odletiti u beskonačnost, to je naš problem, jer izvesno je da ovaj model ne objašnjava to. Ovaj model kaže da odletite u beskonačnost. Sada vidimo što se desi. Ditor, normalizacija. Konferencija za iskusne energetske elektroničare, ja moram da pričam normalizaciju. Dakle, normalizacija je energetičarski specijalitet, oni sve normalizuju, elektroničari to ne uče. Dakle, MX je waves kroz vein, dakle, vein je V-base, ono što smo koristili za normalizaciju. JY je bazna struja, veins kroz FSL puta kroz JY. IY kroz bazna struja, a bazna struja je vein kroz FSL. Tau je T kroz TS. Sve što smo radili do sada, evo ga ovde, te davne 2013. godine, pre 9 godina, a to je juče ne bilo. Rezultat je... Mnogo je mučno kada vam je slajd, na engleskom vi morate pričati na srpskom. Rezultat je LDL po DT se pretvara DLTL po T tau 1. What's the point? Ovaj L je nestao iz priče. Dobijate generalni rezultat.
I sad, poseban slučaj, Vein će da se preslika u 1, tako da da normalizujete Vein sa Vein. V-out će da se zove ne M-out, nego samo da je M, i M će da postane J-M, i out će da postane J-out. I raz. Fiksne tačke normalizovane, V-base je 12 V i base je 10 kroz 3 A, kad uzmete i začunate to i base koji nije definisano na prethodnom slajdu, to vam je V-base, 12 V Vein, kroz Fs puta L, ok, i dobijete Jm, maksimalno struje u našem slučaju 200 mA, postane 0,15 i Jout, dakle struje koju učite, postane onih koliko veše 200 mA, postane 0,06. Evo, učite 200 mA, a Jm koliko je to sve više, čekaj, ne sećam da li je to pisalo negde, ali izračunate ovde koliko treba da bude. Sada ovako se izgubio. Samo sekund, evo ga. Izračunato je kao 0,06, kao 0,15. Dakle, Jm, dakle maksimalna struja koja vam daje Jout, koja je 0,06, odnosno 200 mA, je 0,15. Dakle, 0,15, to je puta kroz 3, to je 0,05 puta 10, to je 500 mA. Dakle, za 200 mA struje 0,2 ampera, 200 mA struje na izlazu, treba vam pola ampera maksimalne struje. Eto, sračno da sad ja napravim. I kada uradite ovu normalizaciju koja je dala 6 i 9 V, dobijete da vam je M1,2, 1,5 koja je to, i dve fiksne tačke su na 1/4 i na 3/4. Evo ga sad. Diagram koji ste videli ranije. Evo ga ovdje. Amperi, volti. Evo ga ovdje. Normalizovana struja, normalizovan napon. Od 0 do 1 je napon. Sve isto, ista slika, samo su normalizovane kompetence. I ovdje kaže Jm je 15 plus 100, a ovdje mi je, vidite, pisalo je na pol ampera. Izgleda sam ga tačno sračeno napon. Dakle, to je to. I idemo dalje. I sad, linearizacija. Jednačina, evo je napisana. Ovo što imate kod vas na predavanjima, evo je napisano. Gain, vidite, ovdje sam nazvao parametri da lepo izgledaju, dakle gain, rain i ovdje minus i out hat, a ovdje je sc. Gain evo ga, g out evo ga, i taj g out je važan. Dakle, ovo 2 v out minus v i mora da bude negativno, to je ono što je problem, zato je ovdje zacrvenjeno alfa. Dakle, ovo je šminka, ono koje što imam kod vas na predavanjima, napravljena za potrebe konferencije. Dakle, da ne budu parametri A1, A2, 3, A4, koji ne znači ništa, nego se zovu gain, kao neka provodnost po V-inu, provodnost po V-outu, alfa M kao neko strujno pojačanje, pošto je sa leve strane struje, i out hat, a ovdje stoji SC. I sad, funkcije prenosa, evo je funkcija prenosa, kako se dobio funkcija prenosa, i svako ima SC minus V-out. SC minus G-out, SC minus G-out. Za stabilnost, eto je ono što se preko eigenvalues ispričao, dakle isti rezultat koji možete da dobijete na različite načine, što je inače dosta dobra stvar da radite na različite načine da istresete konstrukciju, jer ako stalno dobijate isto rešenje na različite metode, vrlo je verovatno da su vam svi rezultati dobri i da će to u praksi da izgleda tako kako ste stavili na papir. Dakle, za stabilnost G-out mora da bude negativno, odnosno DIL srednje, to DVout srednje treba bude manje od 1. Na prethodnom slajdu jedine 2 VOUT minus V i sporno kroz znaku, odnosno VOUT mora da bude manje od 1,5. Ok, VOUT manje od 1,5, tako 6 V. Na ovu stranu smo sigurno stavili, na ovu stranu, ups, izgleda smo nestavili. Hajde vidimo što se radimo. Diskretni model. Nismo znali šta se događa, pa ajde da vidimo malo da stavimo na papir jednačinu. I kad stavimo na papir jednačine, ajde vidimo. I A, V out je pretpostavljeno konstantnom TS-u. Zanima me preslikavanje IL od 0 na IL od TS-u. Znam koliko je IM, znam koliko je VIN, znam koliko je VAU, znam, sve znam. Ili IOTM IM. Dakle, to je samo pitanje preslikavanja. Dakle, 5 parametara, pazite, 1, 2, 3, 4, 5, prevedem na 2 parametara. Kad uradim normalizaciju. I zato je normalizacija važna. Dakle, ako pametno uradite normalizaciju, pojednostavite sebi matematiku.
Dakle, broj parametara 1, 2, 3, 4, 5 se sveo na JTM1 na dva parametra. To je prilično. I mene zanima koliko je izgleda IL srednje, to je 1 sa TSR, i to je pomoćni rezultat. Dakle, kad već crtam vektor, kako izgleda, hajde izračunam koliko je srednja vrednost struje kalema u toj periodi. I normalizacija je zaista ovde upotrebljiva. Ok. Normalizacija, mislim da je ovo najbolja prezentacija koju sam nikad imao na konferenciji. A, normalizacija u tri slučaja. Kako tri slučaja? Sjećate se onoga što sam pričao za vezu između srednje vrednosti i peak value kod current mode control. I tada sam prećutao, odnosno čak sam malo nespretno to gurnuo po tepih, pitanje linearnosti. Ja sam za vas analizirao slučaj kada se nalazite u ustaljeno stanje, kada sigurno od početne vrednosti, od vrednosti struje kalena ne zavisi šta će da bude u sledećem koraku. Ako zavisi, to je nelinearni sistem. Ovde analiziramo taj nelinearni sistem. I sad, šta se događa? Imate sledeće situacije. Dakle, prvo, ajde se polako, vidite što je 3015. Malo sam preuranio sa ovim uvodom. Prekidač uključen dioda isključena D i od L kod DT je jednak 1 minus 7. Ovo se odnosi na bateriju. Prekidač isključen dioda uključena minus 7. Ako je ova isključena, samo dva parametra JN i M imate kada ste radili normalizaciju. Mene interesuje JL N minus 1 kako se preslikava na JL od N. Dakle, verovatno bih vam sada napisao JL od N kako se preslikava na JL od N plus 1. Interesuje me u tom koraku kolika je srednja vrednost. I evo, sad dolazimo na ono što sam zapravo počeo da pričam, pitanje je linearnosti. Vama od toga kolika je početna struja kalena, kad ulazite u jednu prekidačku periodu, zavisi zakon po kome se struja menja, odnosno zavisi srednja vrednost struja kalena u tom situaciji. Dakle, to je početak linearnosti. Dakle, ako počnete sa dovoljno malom strujom, imate dovoljno mali nagib, imate situaciju kada nema switchinga, dakle imate samo provođenje prekidača. Dakle, nikada niste udarili JTM, dakle to je no switching. Druga varijanta je case 2, continuous conduction interval, JOT 0, poklete se gore, udarite u maksimum vrednosti, padnete dole na JTL 1. I treća varijanta je discontinuous conduction interval, kad počnete se JOT 0, udarite u JTM, padnete dole, udarite u 0 i dobijete. Dakle, vama od preslikavanje početne vrednosti na finalnu vrednost zavisi od toga koji switching pattern imate. To vam je nelinearnost. I ta nelinearnost je ono što u onom modelu koji sam vam pričao kada sam ubacio razliku između srednje vrednosti i peak value programirane struje kalena, sam gurnuo po tepih, kažem nespretno. Dakle, da može da se pojavi nelinearnost. Ja sam analizirao sigurno linearan slučaj kada je switching pattern ovakav i to sam ga analizirao u ustaljenom stanju. Postoje i drugi modeli, po čemu sam vam nešto nagovestio, pa ko će neka to radi iz master. I sad analitički to možete se napiše. U slučaju kad imate switching pattern 1, u slučaju kad imate switching pattern 2, u slučaju kad imate switching pattern 3, dakle, imate tri različite pretenjave. I sad, to što sam pričao ranije, JTL od 1 u funkciji od JTL od 0, to je zapravo ulazna promjenjiva. A ono što su parametri su N i JN. Ja njih držim fiksnim ovde, a JTL od 0 je ono što mi se menja. Ista stvar se događa za JTL, okay? Za srednju vrednost JTL. I sad, bazenje atrakcije. Dakle, bazenje atrakcije je to ono što sam već pričao na temu vododelnice, što kaže 44 volta. Ako se nalazite ispod 9 volti, vi ćete da se zakucate u ovu fiksnu tačku koja je stavila. A šta se desi ako ste iznad 9 volti, kuda ćete da odlete? Matematika koja je na ovoj slici zasnovana kaže da nećete u beskonačnost. Beskonačnost. Ja znam da nećete odletati u beskonačnost, ali me interesuje gde ću da odletati. Da li je to praktično pitanje? Nije praktično pitanje, zato što praktično je pitanje da li ja mogu da zaradim od prodaje ovih konvertora ovom ili onom. Dakle, to su pitanje koje rešavate u praksi. Međutim, ovo je meni interesovalo zato što dizajn konvertora je zasnovan na ovom pitanju.
projektovanje, razmišljanje, mnogo toga zavisi od odgovora na ovo pitanje. Hajde da vidimo sada zašto nama ovde model odgovara, zašto letimo beskonačnost kad ne letimo beskonačnost. To pitanje istraživala Marija Dolo 39, a ja sam gore se pokrio da napravim simulaciju. I što ću da uradim, ja uzmem i sprogramiram ovo, pošto sam imao tu sreću okolnost da dosta brzo i lako programiram, i isprogramiram srednje vrednosti, napravim model srednje vrednosti i dobijem rezultat koji izgleda ovako. Ako startujem sa početnom vrednošću izlaznog napona koji je 8.9 volta, malo ispod 9 volta, ja se zakucam u 3 volta. Hop! Ja se po ovom zakonu zakucam u 3 volta, ne može bolje biti, baš onako što se kaže. Međutim, ako prebacim 9 volta, pa počnem sa 9.1 volta, to je ovde negde, ja ne odletim u beskonačnost, nego se zakucam ovde negde malo jače 10 volta. Holy shit, šta je ovo? Dakle, kako je moguće da se ovo događa? I gde se ja to zakucam? I kako je moguće da je ovaj jednostavan program to uspeo da predvidi, što ima smisla da bude tačno? I odgovor je u sledećem. Evo ga tranzijent. Kada počnete sa 8.9 volti, kao što vidite, u svakom prekidačkom ciklusu imate neku srednju vrednost, te srednje vrednosti daju kontinuo struju, ta kontinuo struja je prvo opala, ispraznili ste kondenzator, napor na kondenzatoru je pao, posle toga ste se ustavili, 0,2 ampera vučete, 0,2 ampera vučete i posle, dakle, to se ustavilo, sve stavilo nikad u promatru. Međutim, u ovom drugom slučaju, kada smo težili onome naponu od 10 tačka nešto volti, desilo se nešto što meni u početku izgledalo kao važno. A to je da u jednom trenutku prvo je počeo da leti napred na beskonačnosti, što sam očekivao, odnosno da struja leti na nekoj velikoj struji, a onda posle toga struja u jednom prekidačkom ciklusu, dakle srednja vrednost struje u jednom prekidačkom ciklusu, čas je jedna vrednost, čas druga vrednost, jedna vrednost, druga vrednost, jedna vrednost, druga vrednost, i ona se ustavi na nekoj srednjoj vrednosti, a ta srednja vrednost će biti tačna struja koja se izvlači iz kondenzatora. Dakle, ja ovde imam bifurkaciju. Setite se pitchfork bifurkacije kod logistic mappinga. Ja sad imam jednu periodu kada imam malu struju i jednu periodu kada imam veliku struju. I to je početak haosa. I to je početak pravljenja problema. I sad, da li se to zaista događa? Uzmem ja, zamenim brojeve i dobije se ovaj bifurkacijom koju smo mi nazvali Marija Twin Peaks. Dakle, je postala neka serija Twin Peaks. Dakle, Vout je po računu ovoliko 10 tačka nešto volti, i M je pola ampera, i Out je 0,2 ampera, i dobit ćete talasni oblik struje talasnog kurvata. To je subharmonijsko oscilo. Dakle, vi klikćete prekidač sa frekvencijom 100 kHz. Vama je perioda struje 50 kHz, jer vama je frekvencija struje 50 kHz, jer vam je perioda 20 mikrosekundi. Dakle, ovo je span pokazuje da ste vi prepolovili period, prepolovili frekvenciju, dvostručili period. I to se zove subharmonijsko oscilovanje, zato što osnovni harmonik očekujete na 100 kHz, a on će biti na 50 kHz. Da li se to u praksi događa? Evo da možemo snimati iz laboratorije nekoliko minuta dobijem kasnije, kada su povišeni parametri, i zaista to se događa. Mnogo bolje dijagrame, sa mnogo većim period numbers ćete da vidite nešto kasnije. Mogu to da vam imam to dobro reći. Ok, zato što su bile poslove, bilo još radova na tu temu i to je ovdje bilo u energetskoj elektronici, ali posljedno znam tada, tako recimo pre jedno, dve ili tri godine. Tako nešto. Dakle, ne, dve godine korona, tri godine. Dakle, vidite se već. Evo, to se zaista događa. I sad dolazimo na temu limit cyclesa. E, kad dolazimo do teme limit cyclesa i do stabilnosti, ja sam probio 4 minuta termin, ja ću ovde da stanem, nadam se da ću da zapamtim taj trenutak i onda ću da nastavim sa ovom pričom. Dakle, napred. Čime smo se bavili? Bavili smo se buck konvertorom sa peak limiting currentom od kontrola. I došli smo do zaključka da taj buck konvertor u slučaju da se parametri dosta dobro podese, bude nestabilan na nivou srednje vrednosti. Međutim, ta nestabilnost se ne ispolji kao nestabilnost izlaznog napona, nego se promeni pattern, način, slika
struje kalema, tako da imate subharmonijsko oscilo. Tu sad postoje dve stabilnosti. Jedno je limit cycle instability, drugo je average current instability, average model instability, ali o tome ću vam ispričati na sledećem času. Moj point je da sva ova komplikovana matematika koja meni konačno objasnila nešto što sam učio pre 30 godina, ali uvek mi je stajalo u glavi a šta se događa posle, a šta se događa posle, a šta se događa posle, konačno mi je postalo jasno, kao posledica jednog master rada, Marije Glišić, i jednog studenta koji uporno postavlja pitanje šta se događa kad je nestabilno Uroš Borović. To je to, sada je DR Uroš Borović. I upravo se vraća sa PCI-ma u Nürnberg. Ok, solid gone, prekidam ovde i nastavljamo na sledećem času.